Novu epizodu emisije mojih top 11 počet ću jednom posvetom koja je pisala na koricama knjige Vreme smrti, koju je Vladimir Petrović nosio sa sobom na svako putovanje i čitajući je ubijao vreme u avionu i karantinu. U posveti je pisalo: Vladimiru Petroviću i njegovom daru i moći da obraduje ljude. Srdačno, Dobrica Ćosić. Specijalni gost u novoj epizodi mojih top 11 je legendarni srpski fudbaler Vladimir Petrović Pižon. Dobrodošli kod nas u emisiju. Hvala na pozivu. Je li pisalo to u posveti? Jeste, ne znamo dakle ti to. stara informacija. Da. Vlado, top 11, propozicije su jasne i svakog kluba za koji ste igrali mora bar jedan igrač iz reprezentacije, sme jedan sa kojim nikada niste igrali u klubu. Ali da krenemo redom, tabla je vaša i da krenemo od tih početaka u Hajduku sa Liona 1967. godine. Izjavili ste da vas je drugi iz razreda Lale nagovorio. Lale Robija. Da. On je došao kod mene u školu, jer više nije moglo da, 4 puta je ponavljao i onda su ga prebacili u drugu školu. On je išao baš pored Hajdukovog igrališta, a ja sam išao malo dalje. I kada je došao u 5. razredu, on na prvom času fizkulture, on kad je vidio kako ja igram, mene pita: je li igraš negde? Pa rekao: ne igram nigde. Hoćeš da igraš u Hajduku? Hoćeš da ideš na probu u Hajduk? Rekao: hoću. A šta se u stvari desilo? Ja više pripadam Belvederu, Zvezdari. Aha. I sad, pošto moji drugari, neki koji su bili, otac im je radio, bio u Zvezdari, i oni meni kažu: registrovani smo za Zvezdaru. Sad, to je značilo, kad si dete, prvi put registruju u životu, to je nama značilo svima. A meni nije registro niko me nije tražio, oni me nisu tražili. Da su mi oni rekli pre, ja bi došao sigurno u Zvezdaru. I onda kad je Lale mene, ja sam brže bolje rekao da hoću, da i sutradan on mene odveze on njima. Ali bio je kao čovjek, nije mogu na vrata dođe, koliki je bio. I kad smo igrali između dve vatre, on kad uvati loptu, to je bežali smo svi od njega. A bio je mnogo dobar, pitam ovako s nama, nikad nas nije... Dobrica. Dobrica je bio. I odemo mi na trening. A trener Hajduka bio čuveni Kine iz tog kraja, on je decu selektirao, tamo dovodio, gledao je po celoj Zvezdari ili onu talentovane po školama i dovodio je. I ja dođem tu i tada je imala pionire Hajduka, imala Hajduk izvanredne, baš dobre, igrali su u kvalitetnoj ligi pionira, ja sam bio od tih 3 godine mlađi i na tom treningu ja sam igrao. Nisam driblo, ali nisam mogao da pogrešim. Igrao sam, mislim, onako lepo, što se kaže. I posle treninga, oni meni, priđe jedan iz uprave, meni kaže: donesi sledeći put krštenicu. Rekao: ja sam je donao, a ja je već metao u košulju. Već bila spremna. Da, ja je bila spremna, samo da mi da ja sad sutra kažem ovim u kraju da sam i ja registrovan. Eto, to je bilo. Da, i tako. Kine je bio prvi trener, ali ste kod nastavnika Ace Miloševića. Brzo posle toga Kine je otišao. Aha. Da, i Aca, profesor fizkulture, ja sam 8. razred prešao u tu školu, pored Hajdukovog, jer je naša škola se rasformirala u mojoj ulici. Tu sam ja stanovao, gde je škola bila, i onda sam malo imao peške da idem do Hajduka, i Aca mi je bio trener, i tu je sve bilo, kako bih rekao, normalno, trenirali smo i ja sam igrao. I sad baš pričam o tom prelasku u Crvenu zvezdu. Mi smo igrali protiv Zvezde, pioniri Hajduka i Crvene zvezde, a pioniri Zvezde su bili svi po 2 metra, onako jaki. I rezultat je bio 9-1 za Zvezdu. I šta mislite, i mene samo izaberu da ja dođem u Zvezdu. I ja sam se začudio, nisam ni ja igrao tu neku što naročito, još padala kiša. Bilo to, nije bilo za mene. Uglavnom, on je mene izabrao. I tako ja pređem u Crvenu zvezdu, to je bilo negde maj mesec. A u junu mesecu se igralo prvenstvo u Borovo. Aha. I ja sam išao sa ekipom u Borovo. Ali to, ne znaš ti kako je to bilo, kad igraš u Crvenoj zvezdi, ti dobiješ torbu, pa i nosiš kući, pa sutra kad ideš na utakmici, ti nosiš tu torbu, sad ti dovedeš u kraj torbu, oni vide zvezdin dres, ja im pokazujem, to je bilo, sve je bilo. Glavna faca u kraju. Pa da, to je sve bilo, imalo svog značaja. I Žarko Nedeljković isto odigrao pravu ulogu. Pa Žare me je doveo, da, on je tu doveo. A Žare je stanovao na čošku, gde onaj, ona Hajdukovo u ogradi ima, tu je Žare stanovao. Tako da, eto. Prva utakmica za pionire Zvezda je bila protiv Zagreba. Se sećate te utakmice? Kako se ne sećam, to je bilo,
To što je Žare napravio, to niko nije. I igrali smo, prva utakmica je bila protiv ne znam koga, ja sam bio rezerva i sad, pošto su ovi svi bili od mene, kao da su mi bili tate. Toliki su bili. I oni su igrali, pobedimo mi prvu utakmicu, ja ne igram. A pošto smo mi svi bili u tu jednom hotelu, ovi iz Partizana, Novica, Vulić, šta ja znam, to, ta generacija, ja, oni su mene zavoleli, možda jedan put i oni, onako, šta je, ne igraš me, rekao, ne igram, sad ću, da ja igram, da. A ja sam malo bio paljevina, onako, volao sam da se šalim. I druga utakmica igramo, isto ne znam s kim smo igrali. I ja opet ne igram. I ja ništa, ja, ovi me pale, šta je, ne igraš, pitaj trenera što ne igraš, znaš, da naprave frku. Ja ništa. Ja ga pitam jednom prilikom, gde ću ja da igram, sad ćeš, kaže, da igraš ti. I igramo mi sa Zagrebom, tu prvu utakmicu, i pro poluvreme, ja ne igram. I na poluvreme meni kaže, Žare, zagrevaj se. Ja se zagrevam, a ovo iz Partizana, gore na tribinama, svi navijaju do mene, ja njima sad ću, ja. To je bilo smeh. Počne utakmica, pa drugi minut, korna za nas. I šutira jedan, ja ne mogu se dobacim s korne, šutira jedan naš kožnu. Ja stojim na prvoj stativi. I lopta meni udari u glavi, dan go! Ja trči u publiku, ove da, partizanovce, da ja se radujem. Oni skočili svi. Žare mene zove, Vlado, dođi vamo. Ja mislim, sad će Žare da mi kaže kako da igram sad, ja kao važan sad. Kaže, sedi ovde. Ja seo, sedi i upati drugog igrača. Tako da je igra upravo, jedan minut sam igrao. Dali goli. Da, ali to je bilo, Žara je to napravio, taj gest, to je ispalo posle kako se ja napravio karijeru. Stvarno, fenomenalno. Jes, nekog ste Tomu zamenili na toj... Ne znam, nema pojma. Neki neseču. Toma, to sam izvukao podatak, ali sjajna priča. Da. I onda dolazimo do one čuvene utakmice 72. kad je Real iz Madrida došao u Jugoslaviju da igra protiv Sarajeva i Zvezde, dva prijatelja. Prijateljska susveta, vi niste bili ni u kakvim planovima, pozvao vas je Miljan, niste očekivali da ćete igrati. Bio sam. Nije to. Pavika vas je isto... Ne, nije to. Znaš kako je bilo? Kod Miljana, znaš, na trening, došli smo na trening. I ti, Miljan sastavi tim praktično i na treningu igraju onako tim koji će da igra sutra. Aha. Tako on radi, tako sam i ja radio. Samo sad malo je problem što ti igrači koji vide da neće da igraju, pa mogu ti prave probleme, a onda se oni opuste, baš je briga za utakmicu. I ja se nisam tako ponašao, a izgleda sam se tako ponašao. Posle ću ti ispričam. I ja dođem na trening, mi na Marakani trening. Znaš šta je to bilo na Marakani da treniraš? Pred utakmicu sutra Real. I ja na Marakanu, i na meni kaže, Vlado, vidiš onog čiku? Bore ko vidim. Idi kod njega, kaže, Pa kad završiš, ti se vrati. Dobro, rekao. I ja odem kod njega, to je Ljubiša, pokojni Ljubiša Vukadinović. Aha, naš, da, koje, kako ne. Da, najveći novinar sportski bio i politike novinar i on sad mene pita tu kako sam. Sve on mene pita. I čuje ja, Miljan svira, kraj treninga. Ja rekao, ne igram ja sutra. Jel nisam bio, razumeš? Aha. Ne igram ja sutra, ja idem u slačionicu polako, Pavik ide za mene. I viče, sine, sutra ćeš dva komada da im daš. Ja rekao, neću ni da igram sutra. Sine, sutra dva komada će daš. I tako odem u slučinu, odem ja kući sve. Sutradan se ja vraćam. Da ne pričam, onda sve pričao sam već. Aha. Sastanak kad Miljan reče, Petrović, ja se ocekao. Onda me uvatila trema. A ja celo prepodne igrao košarku, nisam uopšte razmišljao. Ja rekao, jedno poluvreme mogu da igram, ako me staviš, šta, neću se umoriti. Ne znam šta da radim do utakmice. Nije, slobodan, nemam, ne čitam knjige, ništa nisam radio. Ja, odmah škola bila pored mene, ja košarku sa društvom igrali i dođem na utakmicu. Ja igram, ja se ocekao, pa gde si trenirao, Vlado? I dva gola, da. I dva gola, da. Velikom Realu, da. Zvezda je slavila 4-1, ako se gledamo u toj utakmici. Ja su tradenju novinama pisalo noć u kojoj je rođena nova zvezda, Crvene zvezde. Kako ste se osjećali kada ste to pročitali? Pa, da, lepo sam se osjećao, znaš. Neverovatno je. A sreća da je bio Miljan tu, malo sam možda i poleteo bio. Posle kad ti to vidiš. Ali on toliko zna, on tačno te pročita kako si ti, kakav si ti, da li si poletao ili nisi. Čim si poletao, on te vrati na zemlju.
To tako i roditelji rade u kući, kada dete misli da sve zna, roditelj ga vrati na zemlju. Čuška jedna. Čuška je mirno. Miljan je rečima mene pred svima izgrdio nešto, sam ja na nekoj utakmici. Nije to bilo zbog toga, a u stvari je bilo zbog toga. Da. Kad ste već spomenuli politiku, vaš tata je radio u zgradi politike. Jest. Često ste išli tamo i isto ima priča da ste na toj čuvenoj terasi te zgrade prvi put drugaru proturili loptu kroz noge kada je zavolili fudbal. Yes. I terasa sa koje ste, mislim, dva puta padali dole. Yes. Grob oko ni zgrada, ali nepovređeni prošli. Pa ne znam i sam to i drugi put kad sam pao, nemam pojma da sam pao. Aha. A kažu mi da sam pao. I to baš ovamo na onu školu frizersku. Aha. To je, jer tu je baš velika visina. Ovde gde sam pao, gde znam, tu je bila rotacija i nije bilo jedno 4 metra je bilo. Aha. I ja sam pao ovako, a srećom bio neki pleh. Pleh ovako i ja sam pao na taj pleh. I samo mi je krv na usta i na uši išla. Ali to je ne valja, mislim, to je taj pritisak. Ali ja sam, i tu je bila gimnazija. I odmah su me u gimnaziju, ja sam se jedva popeo na merdevine gore da izađem na teren. Aha. I odem u gimnaziju i oni su me tu i ništa, i onda su me kuću. A tu sam stanovao odmah, na čošku, u zgradi politike, da. Aha. Tako da. Osvojili ste 4 titule sa Zvezdom. Neću pitati koja je najdraža, jer je to deplasirano pitanje, ali ajde, koja je najteža bila da se osvoji? Pa najdraže i najlakša je bila ova prva, kad sam počeo, 72. i 3. Jer ipak sam igrao sa ovim igračima koji su već bili iskusni i sve. I tu je i Džaja bio, i Kule, i Laza, i Karas, i mislim, bila je stvarno tim. Izuzetno mi meni je bilo mnogo lako da igram sa njima. I oni su mene voleli, mogu da kažem. I to mogu da kažem da nikada neće nikoga voleti kao što su mene voleli. Protivci. Sve ovo je sad to, ali mene kako su voleli. Svi su, od prvog do zadnjeg. Ja sam i bio, ja sam i peo. Ja sam ljubimac. Da, ja idemo pa puti, ajde sine kreni. Ja narodnjake, ja sam znao sve narodnjake, ja im pevam. A nemam glasnika, oni umiru od mene. A nisu vas voleli samo saigrači, voleli su vas i kuvarice na stadionu. Ma svi su ljudi, me voleli. Osobje. Živjeli ste vrlo skromno, živjeli ste sa sestrom i majkom u stanu od 9 kvadrata, mučili se. Čitao sam da ste prvu ušteđevinu od 1 milion dinara pozajmili Keriju, koji se tek uselio u novi stan, to isto pisalo u nekom članku. To nije ne. Tačno. Ali ste skromni bili i bili ste omiljeni među svima. Pa dobro, jesam, ali to je sve i Miljan radio. Ja sam dobio prvu stipendiju, pola stipendije su meni dali, a pola na knjižnicu. Aha. Nije moglo da se ne bi... I znam, prvi kaput smo ja i jedan Miško Lalović, on je bio sekretar Miljanov. To je Miljan prvi put, Miljan imao sekretara koji je sve pazio nama. I on mi je, ja i on smo išli zajedno da kupimo kaput. Tako da, a ja sam već tada, pre toga malo, Miljan, pošto sam stanovao u to što si rekao, 9 kvadrata, bio je Miša, policajac, koji je bio isto entuzijasta koji je radio u Zvezdi. Bez ikakve plate, bio je i direktor škole, i Ratko Piljak, to su čuveni naši direktori škola. Oni su rekli, Miljano, bre, da nema gde da stanuje, daj da mu damo nešto da nađu. I onda su me oni prebacili da stanujem u hotel Palace. Tako da sam ja stanuo u hotelu Palace, a majka i sestra su ostali na Zvezdari u stanu. Pa sam ja dolazio povremeno, normalno, kod njih. A kad ste potpisali prvi ugovor, potpisali ste ga na 10 godina. Na 10 godina, da. Danas nezamislivo. Pa nezamislivo je, ali eto. To je malo bilo ovako baš. Jer za to vreme ja nisam ništa zaradio. Aha. Mislim, zaradio sam plate, ali nisam dobio pare od ugovora nikada. Ali dobro, i to ide. Čak i u vojsci kad ste bili niste dobijali platu i staž nije išao, je li tako? Ne. Ali bilo je tu malo eto, tih stvari. A posle Ćosić je otišao kad sam ja već malo stasao i da je on ostao, on bi sigurno drugčije reagovao posle, bar bi mi nekad nešto i dao. Ali nisam dobio, ali dobro, ja sam znao, čekao sam kad budem otišao u inostranstvo da ću nešto zaraditi. Rekorder ste uz Kuleta Cimovića po broju nastupa u Kupu šampiona za Crvenu zvezdu. Čuvene su utakmice, recimo protiv Liverpoola, to je bilo neko vatreno krštenje na velikoj sceni. Izbacili ste Liverpool, onda ispali od Atletico Madrida. Šta pamtite sa tih utakmica? Pa pre Atletika mi smo i pobedili Stal Mjelec, gde je igrao... S Poljske. Da, gde je igrao Lato tada baš. I to je bila, baš sad putovali u Poljsku, pa sam pričao ovim mojim kolegama tamo iz selektora, smo baš prvo da je Poljska imala ta fenomenalna tim. Lato, Gadoha, baš su bili strašni.
I Atletiko smo mi mogli da pobedimo. I ja se sećam te utakmice, ja sam igrao desno krilo, čuvao me neki bek, Kapon se zvao. Ja sam ga driblao toliko da nikad nije mogao da me prvo poluvreme, ali nisam mogao da centriram, sve je lopta na prvu stativu. Nisam mogao da ga prebacim, bok ti me. I tako, i onda smo Bleki na tu, nije teo da kiksirao, tad nije bilo, bilo je žuti karton, ali nije bilo da ako ga oboriš da dobiješ crveni karton. Direktan crveni, aha. I on ga je pustio, ovaj je prošao i tako smo izgubili 2-0 tu, a u Madridu smo igrali 0-0 i ispali smo. Obožavali ste taj dribling, u stvari proturanje lopte kroz noge protivniku. I ono što je bilo specifično, stalno ste se smejali, ima jedan lep članak u Tempu, Vele Majstor koji se stalno smeje, znači kada proturite kroz, ali ne da ponizite igrača, pa nije, nego da. Zato što je bilo lepo. Da, lepo, nisam nikad treba da ponizim, ali je to, eto, to je neki kums, dakle, vrhunac nekog driblinga da pa bilo je toga puno puta, da. Čak ste izjavili jednom prilikom da vam je najteže bilo da igrate protiv dobrih prijatelja, recimo protiv Cara iz Dinama, koga ste znali iz omladinske reprezentacije. Da, jednom sam igrao, nakazio sam ga. Baš i u Zagrebu za prvi tim Zvezde i igrali smo turnir za Kumrovec, to si ti ne sećaš. I Zvezda, Dinamo, a Hajduk, Partizan. To je bilo četvoromeč, to je najbolji timovi sve. Velika četvorka. Šta misliš ko je bio igrač turnira? A vi? Pa ja 17 godina imao i bio sam igrač turnira. Mislim, meni to... Ja sam ovom Caru proturio jedno 15 puta kroz noge. To je bilo ludnica, to ne možeš da veruješ. Ima izjava u Tempu, kaže, žao mi bilo Cara posle utakmice, dobar momak, znamo pa, se. Pa znamo se, igli smo zajedno. Sendvič pre utakmice, ja sam morao da mu protoram kroz noge, da. Tako je, ne možeš ti to da sad kažeš, ja ću mu protoriti, onda nećeš. Nego to dođe spontano. Yes. Ako misliš da ćeš ti da predivaš, nećeš. Nego to je u tebi, to instinkt. Ostaje instinkt, da. Taj. I opet susret... A znaš koliko sam puta najviše proturio kroz noge? Igrali smo u Singapuru sa Celticom finale turnira. Dobro. A pre toga smo pobedili Arsenal u polufinalu, a Celtic je pobedio domaćina. 60.000 gledalaca je bilo. I igramo i Kerry se povređe. Igrao je 5 minuta, da je izašao. I sad igramo mi. Ja sam... Kaže Kerry meni kaže, ja ne verujem, ja ne znam. Sada sam ja rekao, sam ja broj. Jeba, pa valo sam igrao utakmicu, to ću broj. Ali gol sam dao fenomenalan, isto kroz noge sam gurno ovom centra, jednom beku, a taj reprezentativa Škotske, kapitan Celtica, kako sam mu gurno kroz noge, sa malog futbala, dribling jedan. I kaže Kerry, 28 puta sam im gurno kroz noge. Ja ne mogu da verujem, eto. Sad ako ja lažem, laže vas, nisam ja brojio, ne mogu da kažem. Da, nije isključeno. Ali ovo jedan put jesam ovome, kažem kad sam dao go. Pa na treninge Zvezde je tada dolazalo po 15.000 ljudi. Pa dobro, nije moglo 15 da uđe. Tako je. 3-4.000 je moglo. Da. Voleli ste i saigrati? Ne, 15.000 je bilo kad se igra pred prvenstvo. Aha. To je bilo, igrali smo pred prvenstvo, prvi tim protiv drugog tima, aha, na Marakani. Samo zapad otvoren, leti. E pa to, da. I ja sam igrao za drugi tim, Pere Krivokuća igrao za prvi tim. I Pere meni kaže, sine, nemoj da mi kroz noge gurneš. I ja kažem, ma neću. I ja mu je gurnem. Ne znam, ne mogu ja za to da vama kažem da sam ja... Ne možeš ti da gledaš pa ćeš nekom da gurneš, to on te pročita. A sam ja njemu gurnuo kroz noge, on je poludo bio. Stadion u delirijumu, publika u delirijumu. Da. 3 godine posle ove prijateljske sa Realom dolazi ponovo do susreta sa slavnim španskim klubom, ali u kupu pobednika kupa. Jeste. I Miljan je bio trener. Jeste njihov, da. Nije došao na revanš. Nije te, on je to potpisao, ugovor je napisao. Ako bude igrala protiv Zvezde, da on neće se, da ne sedi na klub, jer Real se složio. Jeste. A i dobili su prvu 2-0 i računali su da sigurno prolaze. Da. Tu nam je Dura Sarić. Igrao Breitner i ovaj Necer. Da, i Santiljana i Strašnog. Ne, ovi stranci su bili. Od stranaca, da, Breitner i Necer, tako je. Tu nam je Dule Savić pričao da ste u Madridu bili suviše impresionirani i terenom, jeste, i ambijentom. Jeste, trenirali smo. Ja neke kopačke nove obuko, Adidas. One mi legle uz noga, ona lopta, trava, ja šutiro i šutiro sad se na treningu. Sutra ću kao igra strašno, kak je ono bilo katastrofa. I onda u Beogradu smo, da. U drugom poluvremenu, 2 gola, Džaja, Olja Petrović, golman je dao gol iz penala. Je bio junak te utakmice. Jeste, pa posle penala. Jeste. Penale, da. Odbranio i dao gol. A mi igramo utakmicu pre te utakmice u Rijeci. I ja pucam penal i meni odbrani ovaj Avramović. Radojko. I sad penal u Beogradu, ja neću pucat. I uplašio. To sam htio da vas pitam. Nema vas na stranu. Braca onda uzmo pucu braca i on promaši.
Kažu da brat uopšte nije bio planiran za izvođača. Pa ja sam bio planiran. Ja kažem, ne smijem ja da pucam, ne, mislim, te 17 godina promašio sam, pucam ponovo. Aha. Koliko sam imao, 18 godina? Da, dete. Ma, da. Kaže, ili devete. Dule je krenuo već ka slačionici kad je braca promašio, mislio da je gotovo. Da, i ovaj odbrani, a drugi promaši. Santiljana, ja mislim da je prebacio, prebacio gol. Prebacio jeste. Gol, onda je Janković dao gol za Zvezdu, pa Olja opet odbranio penal i to je bio jeste, kraj. Jeste, jeste. Pre toga Paok isto ste teško, teško izbacili. Jeste. Nekim golom u finišu. To sam ja dao. Za produžetke vi ste dali gol. Da, da. Da. Nešto centar šut sa strane, golom pa ne prošla. Pa sam ja, da, da. Kroz da. Ruke ušla u mrežu, onda je, čini mi se, Dule dao gol u produžecima za 2-0. Da. I protiv Ferencvarosa u polufinalu, kada je oboren rekord u poseti, to se sve treslo. Da, da, ali to je, to sudija nas je svira penal u 85. koji je bio minut. A mi, oni imaju 10 igrača, mi da igramo produžetke, a mi gazimo već, gotovo. Aha. Slučajno su prešli na našu polovinu i ja mislim i da nije bio penal čak. Sad ne mogu da tvrdim. To je za 2-2 nešto u... 2-1 za njih. Bilo je 1-1 valjda u Pešti ili... Da. Bilo je nerešeno da je ostalo tako, igrali bi produžetke. Jeste. A njima igrali slučajni igrači, mi ih već gotovi. Ja sebi mislim se, ma gotovi su. I bog te malo penal. Nemac istočni nam svirao. Jeste. Jeste. Imali ste i posle tog Reala dosta dobrih izazova u Europi, recimo onaj Bayern iz Minhena, vi ste dali gol za 2-0, Repčić za 3-0. Jeste, pa imali smo i šanse još posle toga. Ali je Hennes dao dva gola i... Pa znaš kako je, to je ja sam tu jedno iskustvo stekao kao trener. Aha. Mi smo tu krenuli protiv Bayerna od prvog minuta i nismo mogli da izdržimo. Aha. Pa evo isto sada, ja kad sam bio trener protiv Barcelone ili protiv Kaiserslautern-a, ja kažem igračima, samo da igramo 0-0 prvo poluvreme, pa ćemo da vidimo. I drugo poluvreme, Perica je igrao od početka, ubacim Pantu, Pantelića koji su dribleri, rekao igrajte, driblajte. I oni malo počeli, publika se upali, mi smo izgazili. Zgazili, Nemcima smo dali 4. Koje je naš tim ili reprezentacija pobedila Nemce na produžetke? Nijedan. Samo smo mi. Samo tad Zvezda pobedila. Jeste, 2-0. Zato što uvek Nemci na produžetke te zgaze. Imaju više snage. Da, eto, a mi smo tad njih zgazili 4-0. Jer nismo krenuli od početka da srljamo. Nemci su vam bili suđeni u toj Evropi tih godina. Recimo, ona čuvena sezona kad ste dogurali do finala Kupa UEFA. Da. Izbacili ste i Dinamo iz Berlina i Hertu i posle Borussia Mönchengladbach u finalu. Ali taj Dinamo iz Berlina je neverovatna priča, znači jest. Katastrofa u prvoj utakmici i gubili ste na poluvremenu u Beogradu. 2-0. Tamo smo gubili isto. Da, ali na poluvremenu u Beogradu 1-0 u revanšu i to Dule kaže da vam je rekao u poluvremenu: Vlado, daj da damo bar jedan gol da izjednačimo, da se ne brukamo. Ali je krenula mašina i prošli ste dalje. Ma, ja sećam tog gola, nikad neću ga zaboraviti. Ja sam bio na levoj strani nešto, a Blago je na desno. I Blago je centrira loptu, a kiša pada neverovatno. I Blago je centrira i ja sam. Stojim na 5 metara od gola, 3-4 metara od gola, a u golu svi igrači ja gledam, a spora lopta, nije to bio centar šut, da je oštra lopta bila, da ja mogu da je udarim jako, nego spora lopta, i ja gledam šta da radim, a gol šansa, ali ne vidim da ne mogu da dam gol. Ja pogledam Šele mi utrčava, rekao ja ću u Šele tu, i u noge, rekao, i Šele utrči ovako i da gol. I 2-1 i mi idemo dalje. Jeste. Jeste, no što je nevjerovatno, recimo opet za tu generaciju, većinu golova ste davali u poslednjih 10 minuta utakmice. Pa tako je, da. Na svim utakmicama. Pa tu smo imali smo uvek to drugo poluvreme, mogli smo da igramo. Da. Nismo prvo žurili da pobedimo. Da. Šteta za to finale, jer ste na putu do finala... Pa ukrenem nam sudija. Da. A mislim... Michelotti. Mi to imamo problem, mislim, i dan danas. Da. Jer svi ove evropske sudije, uvek smo tu malo... Ali ste i propustili puno šanse, recimo na putu ka finalu, sve ste šanse iskoristili, bukvalno bila 100% realizacija. Da. A u finalu jeste, imali mnogo šanse. Jeste, stativu. Jeste. Jeste, igrali smo. U Dortmund, ne, kad smo videli da gubimo gotovo, onda smo se opustili, zgazili smo ih. I ceo stadion je, i Nemci su navijali za nas. Koja vam je iz te sezone od tih utakmica ovako ostavila najjači utisak? Koja je izazvala najviše energije, recimo, u Beogradu na tribinama? Među ljudima. Pa teško je tu nekoga izdvojiti. Sve su utakmice bile takve. Pa pogledajte i sad koliko to narod naš voli te međunarodne utakmice.
Mi smo sve utakmice, sve utakmice, neverovatno je, imali smo i tada, veruj mi, nikad neću zaboraviti, fenomenalno suđenje. Sudili su nam 50-50. Takav osjećaj ima. Sećam se u Londonu, kad je sudio neki Šveđanin, nam sudio, i oni povedu 1-0. On je tako sudio pedantno, oni su vodili ništa. I mi smo jednačili. Ma, utakmica bila, nisu mogli da nas udare, da nije svirao faul. A do to ranije nije bilo i kasnije posle. Isto kad smo igrali u Berlinu protiv Dinamo iz Berlina. Ubili su nas. Ubili su nas 5-2 kad smo nas pobedili. I fizički, i onda su normalno i golove davali. 5-2. Sudije su sve to gledale, puštale. A ovde smo mi njih ubili igrački. I onda smo ih pobedili. Da li je ona Barcelona s Maradonom 4-2 i onaj njegov gol lobom ostavio jači utisak, recimo, i od tog Bajerna, i od Real Madrida, i od Liverpoola? Pa nije, nije. Znate šta, mi smo igrali sa Barcelonom tada, posle tamo, mi smo vodili 1-0. Sudija ni teo da svira penal. Mi smo mogli tamo njih da pobedimo. Sad, kad pričamo mi između sebe, ja i Dule, Dule se svega seća, kad pričamo o tome. Mi smo tamo imali njih. I onda nas sudija opet uzme i ne znam šta je bilo. Izgubili smo 3-1 ili tako nešto. Ali dobro, onaj gol Maradonije, to ne može niko da zaboravi. Stvarno je bilo. Majstorija. Ali igra je Maradona kad smo igrali mi turniru u Kihonu, gde smo ih pobedili 1-0. Kad je Boško Đurovski dao gol. Igra je i Maradona, mislim. Mogli smo mi da igramo. U meni je ostavio jedan veliki utisak, pored Maradone, i Šuster. Bernd. Ali ja se njega sećam, ti se možda i ne sećaš ni ovako. On kad je bio mlad, igrao je za Šalke. I mi smo valjda igrali jednu utakmicu s njima. Kako je on igrao? Ili u Barcelonu, ne, ili u Barceloni je to bilo. Kad je došao u Barcelonu, igrao je zadnjeg veznu, šesticu nosio. Kako je on? On je nas sve pohvapsio sam. Posle je igrao već napred, kad je operisao koleno, već nije bio on. To je već bio 40% njega. Nije bilo to nikada više ono što je on bio. Kako je on igrao kao mlad? To je bilo savršenstvo. Ja se toga sećam. Vlado, posebno poglavlje ove priče su mečevi s Partizanom. Koji vam je ostao najlepši u spomeni? Pa dobro, svaka utakmica s Partizanom je mnogo teška i napeta i normalno. Velika trema pred utakmicu. A najlepše je ostalo to ono kad smo pobedili 1-0 na Marakani u letnjoj ligi. Kad ste dali onaj gol posle slaloma. Da, da. Kad je Blagoje Topličić izgubio kaset. Da, nije izgubio, kao dao je da se razvije u boji, a ono bio crno-beli. I sad. Ali ima u tempu u fotografijama, zaista je fenomenalan gol. Može i na osnovu slike da se vidi kakva je istorija. Da. Išao driblo Borotu, pa su onda došli Gajica i Hatuna, pa su mi njima zamanjivo, jer su i oni pali, pa tu bilo smeha, malo ja sam se smeo i davo go. 2 minuta sam davo go. Dali ste gol i onom 56. derbiju, mislim da je bilo 1-1, vi ste dali gol u 80. minutu, a onda i Statovu baš. A onda je Partizan izjednačio u nekom 88. Ali je svaki derbi, znači ja gledam fotografije, bio dupke pun stadion i JNA i Marakana. I bilo je uvek. To je rivalitet koji ne sme ni da se zaboravi. Neće se ni zaboraviti, normalno. To je, bez toga, nema nama fudbala. Ko vam je vama lično više ležao, Hajduk ili Dinamo? Pa Dinamo. Hajduk mi nije ležao nikako. Ležao mi u Beogradu, ali u Splitu nikako nismo mogli tamo, kad je bila pod Plinarom, kad smo igrali. Te nekako, ne znam, kao da smo bili začarani. A već kad smo prešli na polju, odmah smo ih dobili. Prva utakmica smo vodili, pa su prekinuta. Pa smo i drugu pobedili i tad nije prekinuta posle. Mislim, odmah te dve utakmice već smo ih dobili. Kad su oni izašli malo, nije bilo atletske staze, bilo je atletske staze, a na Plinari nije bila. Kao u košnici. Kao u košnici, valjda to delovalo. Jeste imali nekog čuvara koji vam je zadavao problema, koga niste volili? To je Boljat iz Hajduka. Boljat, da? To je bio. Samo je o mene jurio da me... Imao je neki inat, baš motivaciju protiv vas. Ne, dao mu trener zadatak, kako. Nije on imao. Ne bi o mene čuo da mu nije trener rekao. On je, ali tako je bio prljav igrač da je to strašno. Sa Šurjakom ste bili dosta dobri ovako. Pa jesu, i sa Gudeljom, i sa Žungulom, i sa Rožićem sam bio dobar. Mada nismo se
ono, jer smo igrali zajedno u omladinskoj reprezentaciji. Nije baš smo se družili, bili ono, normalno nismo se družili, on živi u Splitu, ja u Beogradu. Ali kad smo tamo, uvek smo bili baš, i tako smo počeli zajedno da igramo. Možda sam ja jednu godinu dana ranije počeo da igram za prvi tim, posle i on zaigra za Hajduk. Tako da Žungul je isto bio Krajničar, ja i Krajničar smo igrali zajedno isto u omladinskoj reprezentaciji. Žungul isto sa nama je igrao u omladinskoj. A vi ste sa Šurjakom bili cimer u reprezentaciji? Na posle smo bili cimeri, da. Družili ste, smo lepi fotografije onako. Spavali smo, imam telefon. U Splitu, u hotelu Lav, ja mislim ste bili. Jeste, pa to je bilo. Kad smo otišli u Atinu, i ja i on spavamo u sobi, a imali smo Vojkana Stefanovića kao psihologa. I sad idemo mi, ja i on, i Vojka nama, on nas volao, pošto smo najmlađi bili. Mi kažemo, Vojte, Vojka, hoćemo da igramo. Mi smo, čuti, kaže, nemoj Miljan da čuje, igrat ćete sigurno, reku mi, nemoj sad, čutite. No dobro, je. Dva dana smo bili pre utakmice tamo, mi smo dva dana njega udavili. Hoćemo da igramo i hoćemo da igramo. No, hoćete, pa dođi uveče kod nas pred spavanje. Mi mu kažemo, mi hoćemo da igramo. Ne znam šta je to, viš, ne znam šta je to meni govorilo. Takav sam osjećaj imao. Da, hoću da igram. I Miljan u drugom poluvremenu, kod 2-2, ubaci Šurjaka, Šurjak da treći gol, ja uđem odmah za njim, ja namestim četvrti gol Karasiju. Jeste, povratna lopta ona. Glavom, ja vratim glavom. Da, doći ćemo do reprezentacije. Vlado, za početak upišite jednog igrača Crvene zvezde. Jednog? Jednog, za sada jednog, posle ćete moći da dopunite sa još neki. Razmislite o sistemu. Pa Džaja. Džaja, dobro. Kako da pišem Dž? Pa Džajić može, da ili tako. Eto, je dobro? Jeste, super. To, sada pitan zašto Džajić, mislim, glupo pitanje, ali... A kako, ide, on je bio idol. Kad sam bio dete i mnogo mu dugujem. Mislim, nismo mi svesni šta mi činimo. Ovo, što kažeš sada, ove, gledaj ove reality, i gledali, a mi smo gledali utakmice, nismo gledali, čak smo slušali, nismo mogli da gledamo jer nije bilo to toliko televizora, nisam ja imao televizor da mogu da ga gledam. Te kasnije sam dobio, kada je on već bio, ali nije bilo ni prenosa tada, nisu se davali prenosi od velikih utakmica, dok sad imate, gledate sve. Jedna utakmica u mjesec dana i to je to. Sad zamisli da sam ja, da je ovaj reality, mi smo imali, znači, sve futbalere, vaterpoliste, košarkaše, to smo mi gledali i oni su nam bili idoli. Meni je Džaja bio idol, jer prvo, kad ga vidiš u novinama, uvek je bio doteran, uvek je imao delo. O delo da imaš ti u onom vremenu, to je bilo... Nije to bilo jeftino delo, mislim, skupa su bila i odela, nije mogao svako da kupi odelo, da priušti sebi da ima odelo. On je imao odelo, kravatu, i ja sam ga gledao, ja nisam imao kako odelo da imaš, deo odelo. Meni je prvo odelo dao moj trener Žare Nedeljković. Dobio sam, on bio mi veliko i nisam mogao da ga nosim, ali dobio sam odelo, bio. Tako da sam ja onda radio prenosi su Marko Marković, radio Marković. Kad oni pričaju o Džaju kako dribla, finta levo, finta desno, mi smo samo slušali i upijali. Tako da je on meni, to kroz moje detinjstvo, normalno bio idol. I sad, još zamisli kad sam ja, kad sam došao u Pionire Zvezde, meni je Miljan ne da dozvolio, nego je rekao da dolazim sa prvim timom da ručam. Znaš šta je to bilo? Sad jednom Džaja dođe zadnji, ja čekam da oni svi izađu, pa onda ja ručam. A Džaja negde bio i došao zadnji i jede sam. I ja čekam napoj, mu kaže, mali dođi bre, sedi ovdje. I ja sa njim ručam. Znaš šta je to bilo? Kad smo mi to... Sad to možda nije ni... Možda je ova deca koja ne vide Đokovića, pa sad bi volala da ga vide. Ipak Đoković nije mnogo kod nas. Mnogo putuje to. Pa taj osjećaj deca mogu da stvore. E, takav smo mi imali osjećaj. Tako je bilo. Miljan, kad je Miljan, potapše po rame, to je bilo, bre, kakje. Čak i protiv Reala dogovor bio odmah lopta na Džaju, Džaja na Kamača i sa onaj Kamačo dobio žuti u prvom minutu. Ma nije, nije to, nije, da. Nije to Miljan nikad govorio. Džaja je sam, to Džaja je imao. Repertoar driblinga to malo ko ima. To sad ne možda vidite više nikad. To rolanje što je on imao, to je bilo. Kakav je imao centar šut, kakav je imao slobodan udarac. Pa i glavom je davao golove dobrem. Bio je stvarno izuzetan.
Ljudi malo zameraju što se nije mnogo vraćao nazad, ali to je bilo taktika. To je taktika bila, nije da on nije teo, nego taktički je to Miljan radio da bi nasamario protivnike. Vlado, prelazak u Arsenal, dugo su trajali pregovori? Ma nisu trajali pregovori. Koliko su trajali? Ma nisu, ma oni su mene već voljeli od kad smo igrali tu utakmicu prvu. Dobro. Evo, tad su me zavoljeli i samo su, a Mice Stojković je bio sa njima u kontaktu non stop, jer je malo radio i tamo za Stratu isto. Aha. Sa menadžersku neku kompaniju s koji su bili dobri sa Arsenalom. Uvek, i onda smo išli sa njima na turnire. Ja sam sad na svakom turniru pokazivao da sam taj. I tako su me voljeli, ja sam njih volio. A pogrešio sam što sam otišao. Mislim, ne zbog fudbalski, nego mnogo sam para izgubio. Imao sam druge neke, ali ja sam volio engleski fudbal. Volili ste Arsenal kao Arsenal ili... I Arsenal, a i engleski fudbal sam volio, a i englesku loptu sam najviše volio. Ta lopta je bila... To ne mogu da ti ovdje... Znaš kad je voliš loptu tu, koju kad šutneš, ja gde pogledam, ja tu pogodim. Ma nisam mogao da je izgubim tu lobu. A šta imala nešto odnosno? Ne, teška je bila tako, toliko je teška bila da nije preteška, da je mala. Ma to ne mogu da ti opišem kako je. Kad pogodiš felš, to uvati felš, to ide. Ma to je bilo, Engleska je bila poznata po toj lopti. Sve su izgubili. Engleska je bila poznata po kravatama. Svi su, nisi mogao da dođeš na stadion. Sve su im stranci sad poremetili. I ove lopte, Nike i ove, to sve nije, nema veze sa životom. Najdraža utakmica u dresu Arsenala ili neka koja ostala u posebnom sećanju? Neki gol možda? Pa gol sam dao, dva, tri gola sam dao. Sećam se protiv Southamptona i Slobodnjaka sam dao preko zida. I ono, jurili me, mislim, voljeli su me stvarno, ne mogu da kažem. A zadnja utakmica je bila najinteresantnija. Kada sam išao, igrali smo protiv West Hama, na West Hamovo tamo. I sad West Hamu trebala pobjeda i nerešeno da idu u kupu F-a. A ja već sam znao da idem i praktično potpisao ugovor sa Antwerpenom. Ja sam igrao, ja sam ovaj razludo, 3-0 smo ih pobedili tamo. Publika odlazi King, kao kralj. I sutra novina piše naslove, King je otišao. Tako da, eto, a bilo mi je žao, ja sam volao Englesku, ali oni su meni posle govorili pre toga, kao, znaš, da osvojimo kup jedan. Ili prvenstvo. Prvenstvo ne može da osvojimo kup, a ima dva kupa. I mi izgubimo u polufinalu dva kupa. Dva puta od Manchestera. Od Uniteda, jesu? Od Manchestera, dva puta. Mil Cup i ovaj FA Cup. I izgubimo i ne uđemo u finale, pa možda bi i ostao. Da li ste Aston Villa gol, ja mislim, u FA Cup? Je. U četvrt finalu? Pa moguće, da. Ne mogu. Pa posle proti Manchester Uniteda ste ispali. Da, ispali. To onaj Valcajdan dao gola. Pričali ste jednom prilikom ovako neformalno za onu anegdotu Alone. A, da. U Belgiji kad sam bio, pošto nisam znao dobro jezik. Ni jedan, pošto sam učio u školi ruski. Ja sam ruski učio, mislim, to je naš jezik. Lako ću, dobit ću dvojku. Nisam učio engleski da dobijem keca. Rekao samo da položim. Mene škola malo interesovala. Mislim, takav sam bio. I odem ja u Belgiju i treniramo, igramo mi i oni viču Alon, ja brzo dodam loptu. Alon, opet ja brzo vidim nekog sloba, ja dodam loptu. Posle dva meseca, jedan trening, oni viču Alon, a ja ne znam ko je Alon. Ja dunem loptu, ko je Alon? Pa slobodan si, kaže, niko te ne napada. Ja rekao. A to je u Belgiji bilo, jesu u Englesku? Ne, u Belgiji. Ajmo jednog igrača iz Arsenala. Na neku poziciju. Da vas podsjetim sa kim ste igrali? Ajde, može. Ne treba, znam. Ne treba, dobro. Znam. Možemo... O'Leary, ajde. Aha, David O'Leary. Bilo je dosta dobrih igrača. Ma bio je i Woodcock. Woodcock, Tony Woodcock, bio najbolji strelac te sezone. A kako, ja mu namešto golo. On tamo kaže, mi se upoznali i vi ga pustite da ide. Lee Chapman, bio je ovaj Stuart Robson, Paul Davis. Bio je ovaj i ovaj bre Stapleton. Jes, Brian McDermott, da. Graham Riggs, Danny O'Shea, dobri igrač. Riggs, da, na levom krilu. Zašto O'Leary? Pa bio je kapiten tu, ovog Arsenala. I dugogodišnji igrač, bio je oličenje Arsenala i dan danas je tamo. U rukovodstvu, u klubu je. Šta vas veže za Antwerpen?
Pa Antwerpen, bio je Ratko Cvilar u Antwerpenu i on me veže najviše. Bilo je dobrih igrača. Onako, ja sam se umorao. Kad su me kupili, kupili su me kao najveliku zvezdu. Ono, teško mi je bilo da igram, jer ne mogu da mi iznesu loptu preko centra. Aha. A ja sad driblam ovde, pa dođem na centru, umoriš se. Ne možeš na drugu polovinu, nikako. Ali sam igrao, igrali smo dobro, bili smo dobro plasirani, nismo loše bili. Tu smo bili uvek u sredini. Dali ste puno golova tu u Antwerpenu? Pa ne, ne sećam se to već. Već mi nije bilo to. Tako da nisam, ali vidi, u Antwerpenu ima jedan običaj, turnir na leto, kad su pripreme. I kad se završi, ima turnir. I dolaze strani klubovi, četiri kluba i igra se turnir. Ali, šta je interesantno, najbolji igrača turnira biraju posle navijači. Napišu na karti za kog su oni. Aha. Mene su posle prve utakmice odmah proglasili igračem. I prve godine i druge godine. Sam igrao dve godine. Odmah su me proglasili kao najboljim igrača. Po jutru se dan poznam. Pa dobro, ne, igrao sam stvarno dobro. Aha. I leti sam, volao sam leti da igram baš. Te upogu isto na Marakani to. To sam uživo. Koga ćete iz Antwerpena u... Pa Svilara. Svilara, aha. Ratko Svilar. Šta vas veže za njega? Pa kažem, ta drugarstvo, prijateljstvo je i dan danas. Danas sa njim. Aha. I bio je stvarno izvanredan golman. Da je branio u Zvezdi Partizanu, napravio bi veliku i još veću karijeru. Mm-hmm. Mada je tamo bio dugo godina i vole ga, svi u Belgiji ga znaju. I eto i sina je zarazio da bude golman i vrlo je talentovan golman. I brani za našu reprezentaciju ponekad. Kod Mourinha? Jeste. Uči? Pa on ga je teo, da. On je bio u Benfici i završio ugovor i Mourinho ga je teo. Jedna sezona u Brestu? Da, jedna 85. sezona. 85. 6. Da, isto je bio Muslin u Brestu. I igrali smo, lep futbol smo igrali. Muslin je igrao fenomenalno u Brestu, fenomenalno. Baš i napravio je veliko ime. Iz Bresta. U Brestu koji se uvek borio za opstanak u Lizi, tu smo bili. I te godine on, kad sam i ja bio, stvori ova, osnuju dernier pas. Aha. To koje je namestio go. Aha. To do tad nije se pisalo. Asistent, da. I ja, pošto smo mi bili Nancy, a Pariz igrao Safet Sušić. Aha. On je bio, on je u dernier pas na kraju godine imao 17, dernier pas, ja sam imao 17 u Brestu koji se borio za opstanak ili i opstali smo bili. Sad zamisli da si igrao sa boljim igračima još. Šta bi bilo? Bio je Paul Le Guen tada. Jeste, pa bilo je puno igrača koji su posle napravili karijere. Ja i Muki smo ih učili da igraju fudbal. I kad nas vide, oni tamo Vlada ili Muki, ma vole, oni nas obožavaju, smo ih mi oči otvorili. Koga ćete iz Bresta? A Muslina bi bre. Muslina, dobro. Stavite Mukija. Standard iz Liježa, tu ste isto bili jednu sezonu. 86. na 87. Da. Isto je bilo interesantnih igrača, recimo, bio je Jean-Marc Bosman. Odmah ću ti napišem ovde Van der Smissen. Dobro. Desetka. Aha. Guy Van der Smissen. Dobar igrač. Da, strašan igrač. Igrali smo i on je mene obožavao. Ja sam bio stariji malo možda od njega. Ne. Vrlo me uvažavao, toliko me uvažavao. Čuo sam da priča o meni da nije igrao pored bolje igre. Nije meni, pričao je nekima i to su mi rekli. Mm-hmm. Mislim, ne volim ga samo zbog toga, bio je stvarno dobar igrač, što je me pohvalio. Da nije igrao sa boljim igračem u životu? Pa ja karijeri. Mislim malo da preteruje, ali dobro. Igrao je on i sa Tahamatom i sa Hrubešom. Aha. I tu je bilo dobrih igrača, a eto, kad on kaže da treba mu verovati. Nećemo da. Ovo je Jean-Marc Bosman je ispisao istoriju svetskog fudbala, ali zbog onog slučaja posle sa više nego zbog fudbalske kvalitete, al tako? Da. Bosmanovo pravilo čuveno koje se. Pa je li on igrao Standard, misliš? On igrao Standard, da. Aha. Čak mislim i te sezone možda ga niste zakačili, ali. Ne, nisam ga zakačio. Onda ga niste zakačili. Nisam. Repčić, jel on bio? Repčić i Jelikić, da. Ja Jelikić. Miša Pavić nam je bio trener. Jeste. Srpska kolonija. Da, mala. U Liježu. Jeste. Nancy?
Nansiju, tu je Platinijev, otac bio, otac mu je bio direktor kluba. I tu. A ima jedna dogodoština, nije dogodoština, Arsenal kad je teo da kupi velikog igrača. Dobro. I dvoumili su se Platinija ili mene. I te, da li, mislim, otvorili su se sve. Aha. I oni su izabrali mene. E, onda je Platini otišao u Juventus. Da. I dobro, igra je fenomenalno u Juventusu. Ne kažem ja da sam bolji, ni ti. Ali je zanimljiva priča. Da, zanimljiva je priča. Da. Tako da, taj Aldo je bio njegov otac. I to je lepo, to je bio već druga liga. Aha. Ja sam otišao, već sam i bio u zalasku, nakon 33. godine. Privodili kraju? Da, privodio kraju i rekao, ajde još tu godinu. Aha. I tu sam bio u Nansiju godinu i po dana. Koga ćemo iz Nansija? Iz Nansija? To ne znam. Bio je Frank Gava, sad ne znam, možda je bio u to vreme... Neko je njega stavio, Frank Gava, nekoga je stavio ti, možda Nenad Stojković. Jer je Nenad isto igrao sa njim u Nansiju i baš ga je hvalio. Recimo, njega je stavio. Evo, čitat ću vam, ko vam treba? Hoćete defanzivce ili... Ajde... Cartier pozadi, neki Pascal za Remba. A, Cartier, centar half. Albert Cartier, hoćete njega? Filip Milo, Pascal Armand. Ma nije, on je bio, neću... Serge Belisi, Vincent. Belisi, aj, taj mi je dobar, taj me voli, taj druga. Pozbog, aj njega. Pa ne, neću. Erik Bertran, vezni red, Patrick Gabriel, Jean Didier Orejan, Filip Piet, Denis Hindelang. Bio je jedan Škot, centar for. A napred David Zitali, Samuel Lob, Segundo Simon, Ray Steven. Moguće. Bio je Ray Steven. Škot, centar for, može, njega će. Ajde, njega. Može, Ray Steven. I on je igrao jedno dok sam ja bio. Aha. I davo golove, onda mu produžu ugovor na 5 godina. A imao je ugovor na 2 godine. Kad sam ja otišao, čovjek nije dao više gola. Kako se zove? Ray Steven. Na poziciju centar fora. Pa dobro, nije ovaj tim sad... Super, fenomenalan. Poslednje poglavlje, reprezentacija Jugoslavije. Da. Ono što je zanimljivo, recimo, najbolju utakmicu u dresu omladinske selekcije ste odigrali protiv Turske u Zemunu, ne znam da li se sećate, 4-1, namestili ste sva 4 gola. I piše, ste dobili zlatni sat kao nagradu za igrača utakmice. Davno je bilo, ne sećate se? Ne sećam. Turska 4-1. Ne sećam se. A debi za tim protiv Mađara? Mađara, na JNA. Jedan je, Boško je bio selektor. Da. Kako ste se osjećali kada vas je Vujke pozvao? Igra to zna... Ja protiv Mađara ili prvi... Protiv Mađara, a druga je bila protiv Grčke. A druga je, da. Druga je protiv Grčke. Jeste. Da. Pa, to je Bjeković dao gol, ja sam centrirao. Protiv Mađara? Mađara. Jeste, Bjeković dao gol, jeste. Kaži. Mislim, su oni pobedili. Ja sam centrirao i on je natrčao. Kako je bio osjećaj kada vas Vujke pozove? Prvi nastup. Ja, šta su oni bili? Ja dođem u hotel gde smo bili. U Palasu bilo, valjda, skupljanje. Ima jedna slika, ja... Dete, onako, znam. I oni svi tu, ja... Izgubljen u svemiru. Bilo sam i simpatičan svima, nisam bio... Tako da mi je bilo uvek interesantno. Sine, ajde, malo, daj. Tako su me zvali, da. Kako mi je, verujem da sreće nije bilo kraja kad ste videli da ste na spisku putnika za svetsko prvenstvo u Nemačku. Pa... Isto ste bili dete među svima njima i... Pa jesam. Znaš šta je bilo? Posle utakmice u Atini, gde sam ja namestio gol, praktično ja sam je, da idemo na tu, da imamo baraž. Ja sam bio u krizi i nisam mogao da šutnem loptu. Ja nisam mogao da predriblam, nisam mačku mogao da predriblam. I tako sam slabo igrao. I onda počnu minja pripreve, pa ovo, i počeo sam da igram malo i onda sam počeo da igram kako što sam igrao. I onda me Miljan, možda da sam nastavio, ne bi išao na svetsko prvenstvo. Aha. Miljan me zato i poveo. Odigrali ste dve tamo, ja mislim, proti Poljske i Švedske. Da. Imali smo generaciju da dogura daleko. Pa imali smo, uvek smo imali neku dobru generaciju i nikako majkom uljubim. Da. Sa Brazilom 0-0, nešto tu fali, da, nešto fali. Prošli smo taj prvi krug i drugi krug, naprave nam svađu sa rukovodstvom. Neće da daju premije i onda se eto tu, sve se poremeti. Drugi put kad sam ja bio glavni, nisu nam hteli Puma i Adidas. A ja nijem ni s jednim ugovor. Svi imaju, samo ja nijem. I ja nadrljam. I meni ne daju dozvolu. To je 82. Španija. Da. To je Ante Dujmić, onaj bio priči. Da, ali tad se na stvari Španci upropastili. Aha.
Oni da su samo igrali nerešeno sa Irskom, jebo, mi idemo dalje. Ko zna šta bi bilo? Ej, bre, oni izgube u sred domaćin. Izgube u sred Madrida gde su igrali, ne znam. I opet sudija protiv Španije. I sudija nam ukrade isto. Penal, dva put poništava, penal nije bio. Na 20 metara su riperao. I tu sam ja dao, namestio go Gudelju, Španiji, i dan go iz penala i ja nadrljam. Protiv Hondurasa? Protiv Hondurasa sam ja dao go iz penala. A u kom smislu nadrljate? Pa nisam dobio dozvolu da idem u inostranstvo. Aha, aha. Izgubio sam bre milione. Su pravili problem vama i još jednom? Pa posle nisu dali ni Safetu. Safetu su. I Duletu Saviću. Da, ali nisu vam dali koliko, 6 mjeseci? Pa 6 mjeseci, ali sve se okrene. Nisam mogu da igram, ovde novine bile, svi su pitali, kao sam izdajica srpskog naroda bio. Taka je bila atmosfera, nisam, jedva sam igrao. Kako ste se osjećali u tom trenutku? Ma najgore, nikad gore. Nikad gore, ne daj Bože nikom. Pamti se gol u Danskoj u kvalifikacijama? Pa šta sve, pamti se, ja kad sam, sve sam... Često ste postizali golu na taj način, da pređete pola terena, 50 metara, obiđete igrače kao u slalomu i golmana i onda date gol. Pa ne znam, nisam baš često, ali... Protiv PAOK-a recimo snimali isti sličan slalom u Solunu, ali niste dali gol. Imao sam ovde, ako se sećaš, protiv Anderlekta. I nedan go šutnem loptu sa 16 i odbije se i natrči Dule na nju i šutne i ono u prečku izađe napolje. Poveli bi 1-0 tada na Marakani, bok ti, kad smo igrali 1-1 u ovome Briselu. Tad sam isto. Pa zapas. E, se sećate utakmice u Dortmundu za selekciju humanih zvezda? Pa kako se ne sećam? Pored Kigena... Pa niko se ovde to ne seća. Pa to je najbolja reprezentacija ikada koja je napravljena. Nikada toliko dobrih igrača ne... To su bile dve reprezentacije. Jedna je bila kapitan Cruyff, a druga kapitan Beckenbauer. A igrao... Igrali Blohin, igrao Kigen. Pa to je bila reprezentacija. Sve što uredi u tom trenutku. Da, da. Panta branio i ja i Safet igrali. Safet da go prvi, ja dam drugi, gurnem kroz noge centra kafu iz Dortmunda i dam go. Ali te ne znaš ti, najveći šov je bio, igrali smo protiv Želje u Sarajevu. Dobro. E taj, to nema tog snimka. Ja tako isto istrčim i dobijem loptu i Janju, što na mene napada. I ja ga prođem ovako, ali idem u kakorne, zastavici, kako sam tuda tršao, a on sad juri za mnom. A tu zvezdine navijače sve, ona je tamo go. I kako on trči za mnom, i sad ja preskočim loptu i vratim se nazad. I sad on mene trči i napada me kao igrač. Aha. Znaš, da se baci, a ja sam toliko puta to, kad mi se golman baci, ja uđu kroz noge, ono, udari ga tu i ne prođe. I ja ga vratim na 16 metara. Kako sam ga ja vratio, ja pođem, kao vraćam se još nazad, on zagrize, i ja mu je vratim kroz noge. Idem u gol i umirem od svega. Umirem, i ja dolazim kod gola, a igrači u Sarajeva, ja zalamam, oni padaju. Ja i ne dam gol. I gledate go? Ne dan go. Kule je bio na klupi, rezerve, i viče Kule, sine, driblaj. A Čira bio trener, a Čira viče, nemoj, daj go, daj go, samo da pobedimo. A 1-0 već bilo za nas. A Kule, kad je ovaj vidio da je, ma driblaj, viče Čira, ma driblaj, kaže. Publika, potom, oni pevaju, gledala sam s terase kako Janju Štravu pasio, odmah pesmu napravili. A Stane Karas nam je rekao za neke vaše driblinge u Zenici protiv Čelika, isto je pao čovjek i vidi neko je rekao pasi travu. Ma dobro, to sam iznervirao se. A bilo je znači? Pa jeste. Da. Evo, imate pravo jednog igrača iz te selekcije humanih zvezda, od tih svih vedeta stavite jedan, koji je igra u vašem timu. Pa da. Pa ne znam koja je igra tačno vaša, ali... Ajde, stavit ćemo Kigena. Kigena, ajde. A dobro, Cruyffa je, Cruyffa. Ajde. Ali on je... Nemo vezu, igro je na toj utakmici. Da. Ajde, ja i ovde da stavimo Beckenbauera. E, sad stavite iz reprezentacije smete samo igrača sa kojim nikada u klubu niste igrali. Znači, tu smete nekoga iz Hajduka, iz Partizana, Dinama. Evo, stavite nekoga. Zajec. Zeko Zajec. Što, Zajec?
Pa bili smo uvek dobri nekako, nešto nas je vezalo i dobri smo uvek bili drugari. Poštovali smo jedan drugog i ja sam i on mene. I dan danas se čujemo, popričamo. Vrlo jedan normalan čovek. Mada svi bivši igrači čujemo se, mislim, ako se i ne čujemo kad se vidimo, stvarno ne možeš da vidiš ni jednoga da je nešto drugčiji, da ima nekih. Bio sam skoro u Sarajevu, Pašića sam video, onda Kovačevića iz Slobode. Da, bilo je tu još Musemića, ne starog, nego ovog mlađe što je bio u Zvezdi. Ustrefa, da. Da. Pa i nema razloga da budu neke krvi. Da, nema, nema nikakve. Svi ste drugari. Svi smo drugi, onako, da, ne daj Bože da nam treba nešto. A Zajec je uvijek bio onako ozbiljan. Ozbiljan, super. Kaže Bora Cvetković, više se plašio kad napravi neku glupost, više se plašio Zajeca nego Ćire Blaževića. Koliko je bio autoritet u ekipi. Da, takav je bio. Šta vam fali tu, kako da dopunimo? Dva beka. Jedan, tri, tri, jedan, da, fale nam bekovi. Dva beka. Da. Koga ćete? A odakle sad? Sad možete iz bilo kog kluba. Možete čak i iz reprezentacije još jednog ako hoćete, ali da nije igrao sa vama u Zvezdi. Aha. Možda još jedan špic tu pored. Možda polu špica. Ili polu špica. Ajde, Moc Vukotić. Mocva, ha? Dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 goman, znači još 2 samo beka. I 2 beka ili može, recimo... Kako god. Ma ne, može povučeno, može blokirati. Može. A ovde, ovaj, Kigen. Aha. Jel mogu da obriš? Može, samo ako... Neće. Ne, samo ga precrtajte. Precrtajte ga pa ga... Lepše da napiš. Super. Ajde u zagradi stavite 2 zvezdina igrača, pored Blohina i pored Kigena, recimo 2 beka. A Žika Jeftić. Dobro, Žika Jeftić. Čisto da ispuštimo propozicije emisije, jer iz tih reprezentacija sme u principu samo jedan, pa da ne bude da smo sve uzeli. I levo možda neko iz Arsenala ili neko iz Zvezde, sve jedno. Hollins. Dobro. Ok, ajmo kratko, zašto Moca, šta vas sveže za Mocu? Moca je isto jedan veliki džentlmen, on je Beograđanin koji i ja. I malo je igrača dalo Beograd, koji su igrali, koji su takvi igrači. Ima tu i Karas i Kule, isto koji su Beograđani, isto fenomenalni igrači. Tako da i na kraju kraju poštujem Partizan kao Partizan. I treba da jedan da ima iz Partizana. Super, zašto Žika Jeftić i Hollins? Žika Jeftić, ja sam malo ga zakačio i nisam ga znao, znao sam ga ovako, ali nisam ga znao kao igrač. I on je bio prekinuo karijeru, a još je mogao da igra. I onda ga nekako Mihić nagovorio da igra. I kad je on uvatio da igra, ja takvog beka nikad u životu nisam vidio. Sa njim je bilo uživanje igrati. Ja kad dobijem loptu tu polu levo, on kad ti da, pa to je bilo san snova, on to ide. Mislim, ne mogu da vam opišem. I kad sam pitao i Džaju i ove, svi kažu da je bio čudo od igrača. Ali imao je neki problem sam sa sobom. Samo odjedan put kaže, neću da igram više, neću. I čovek ode iz čista mira. Batali fudbal skroz? Batali skroz. I propastio sam sebe. Hollins? Hollins je bio, kad sam ja došao u Arsenal, jedan stariji igrač, on je došao iz Chelsea-a u Arsenal. I on me onako, tu desno krilo, nije mi dao ni jednu loptu ljudski, ali volao me, bio je. A i trener mu je govorio sve preko Vlade, nemoj da mu daješ loptu, da ne bi izgubio. Jer tamo, ja se povučem na kornu, na primjer, i ja primim loptu na 16, korna za protivnika. Ja primim loptu i ja ih u driblingu, ovi su ispod klupe, menadžer i trener, samo čekaju da izgubim loptu. Vladi, please, no, Vladi. Pa kako, rekao da dunem lom, ne mogu da dunem. Tako da, i on me voleo, on se smeo tu. I kad je on izašao malo, uđe mi jedan mladi, i to je bilo. Samo rekao, loptu ovde, i on meni, i ja. I vidio sam da idem, i ja sam doma ušao. Igrao sam krilo prvo, nisam, ajde da ne. E, kad sam počeo da igram, kako ja znam, ono, dužem u sredinu i to, tad je bilo. Još fali samo trener. Trener, pa Milja Miljanić, nema dileme. A i može,
može i ovaj Don Hao, on je bio trener Arsenala, kaže da je to jedan od najvećih trenera Engleske. Upišite ovde sa strane ovaj Čiču i u zagradi Don Hao. E, znaš ko mi je još bio trener? I Ari Hahn. Bravo. Da, jeste, on je bio jednu sezonu u Antwerpenu, da. Da, Ari Hahn. On je jao, kad na treningu smo, ja sad, on došao, tamo završio karijeru, ja sam imao koliko, 28-29 godina. Sad je on veliki igrač, u stvari, još ne znaš sam ko je bio. Da, da. I ja hoću da mu se pokažem da sam ja, da vidi da sam i ja igrač. I on igra, igrao je stalno na to. I ja sam mu gurao kroz noge. Da li me je namjerno puštao? Ne znam da li je namjerno da ja igraš to bolje, da bi pravili rezultate. Ali ne verujem da mi bi toliko puta pustio da mu gurnem kroz noge loptu. I vole je mene isto, bilo je. Ali je Čiča neprikosnoven. Ne, Čiča je bilo oličenje svega. Svega u poslu. Poslednje pitanje, Vlado, pričali ste to 100 puta, ali jednostavno zbog emisije moram ponovo da vas pitam to kad ste krenuli sa Zvezdare na Mercareal. Pa ste u tramvaju ili u autobusu, to ste pričali to 100 puta. Jesam. Pogledali svoje noge i rekli... A gde ću ja da igram svojim ljudima? A stvarno je tako bilo, a stvarno ima pokaj imam sliku. Da vidiš kakav sam bio neugranjen, ono... A to je noge moje u 16. godini, pa to ne možeš da veruješ. A brzo sećam se Miljan posle jedno 2-3 meseca. Mi u karantinu na Avali i ja idem, Miljan stoji, i ja idem u stepenice nešto i Miljan me gleda. Kaže Vlado, ali si ojačao. Čim počneš da igraš za prvi tim, odmah se oformiš. Ja vam Žarko dao nadimak pižam? Jeste, Žare kad sam došao. Prvi trening, svi bili tu pioniri. Slušajte, deco, kaže, nemoj neko da ga zove Piždra, Pižon, to je francusko ime, ako bude veliki igrač, Pižon je lepše od Pižon, od Piždra. A šta, deca su ovo zvala Piždra? Kao u klinac, zvala su me Piždra. Aha, sjajno. Vlado, za kraj podignite tablu, pokažete ka kameri i pročitajte jednom taj vaš top 11. Evo. Znači, Svilar, Holins, Muslin, Oliri, Zajec, Žika Jeftić, Kigen kao desni bek, Blokin kao levi bek, Van der Smissen kao leva polutka, Džaja levo krilo, Krojf desno krilo. Njega sam. Pa mora da bude tu, šta ćemo, da. Nije, a iz Nansije, da, ali to je, daleko je to od ovih da ga merimo sa njima. Tako je, ali poenta je mislije da iz svakog kluba, da bi se odalo poštovanje klubu za koji ste igrali, mora jedan igrač. Tako da nekako bit će mu drago. Ajde, da. Krojf, treneri Miljan i Don Hao. I Ari Hahn. Ari Hahn, sa kojim ste isto radili. Da. Hvala vam puno, bilo mi je zadovoljstvo. Tim je zaista fenomenalan i bili ste sjajni. Hvala i vam. To je bio Vladimir Petrović Pižon u novoj epizodi Mojih Top 11. Hvala vam puno i ostanite uz naš program. I ovu emisiju, kao i sve prethodne, realizovala je ekipa Mojih Top 11, koju čine snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović, fotoreporter Nebojša Paraušić i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijatno.